Počinje kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je žele u flaši. Dobro, Sophie, ja imam odličnu ideju. Treba će mi slatka vuna i Sprite. Treba samo istopiti jedno u drugom. Tako je. A zatim dodati malo meda i slatkih konfeta. O da, to će biti divna kombinacija. A sad ću sve promešati da bi žele postao šareni. I sipat ću to sve u flašu. Uradit ću to uz pomoć levka. Kako vam se sviđa ovo srce? Siguran sam da će mala biti oduševljena. To je to. Ostaje samo zalediti žele. Koristit ću sprej za hlađenje. Tako je. I ukrasit ću to. Kako da iznenadim Sophie. Tačno. Ona voli barbiku. Onda će se moj poklon sigurno dopasti njoj. Gotovo. Bako, šta to radite sa limunom? Moje oči! Jao, izvinite, šefe. A eto, uzmite moje naočare ako ništa ne vidite. Hvala, tako je bolje. Nema na čemu. Ja imam još jedne. Dakle, i ja ću dodati med, kao i šef. Ali ja ću staviti više da bi bilo što slađe. A umjesto čaše ću uzeti kalup u obliku limuna. Mislim da će se unuci dopasti to. A umjesto poklopca ću staviti ovaj limun. Zar to nije preslatko? Obožavam oreo sa mlekom. A ja, unuče, ide nam izazov. Eto, uzmi med, treba će ti. Hvala, bako. A sljedeći sastojak će biti... Biće... ovaj oreo. Zašto ne ulazi? Da, mini oreo mi odgovara mnogo bolje. Dakle, sljedeći sastojak su mini oreo kolači. Vreme da zaledim žele. Ko nije znao, u svemiru je mnogo hladno. Tako da je moj žele potpuno spreman. Da, svaka mi čast. A prijetno, draga. Kako zanimljivo. Dakle, početi. Barbika, ozbiljno? Sad ću probati ovaj lepi roza žele. Da, ukus je divan. Ne volim baš limune. Dobro, probat ću. Nadam se da to nije mnogo kiselo. Ne podnosim kiselo. Fuj, treba odmah pojesti slatki oreo. Da, to baš prija. Nevjerovatno. Pobedio je, brat. Čestitam. Ozbiljno? Bako, pobedio sam. Plavi suši ću staviti desno, a roze levo. Super! Instaliraj našu igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u i igrat ćemo zajedno. Spremite mi, molim vas, tortu. Naravno, draga. Šefe, dodajte mi, molim vas, brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je, ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala, ostalo je sve promešati. Kakva lepota! Ostalo je ispeći svaku koru. Da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. Da,
To će biti jako ukusno. Ostalo je još par kora i to je to. Svaka mi čast. A baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Ova baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu. I sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podsjeću ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. Ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapići u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. O, da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Jeste čuli? Vaš novi zadatak je jaje na oko. Jel vam jasno? Važi. Obavezno mi trebaju jaja. Jel da, bako? Šta radiš? Dakle, odvojit ću žumanca od belanceta. Šefe? Da, tako je. Pa šta je to? A ne, treći put nećeš uspeti. Jao, šala nije uspela. Okej, vreme je da umutim jaja. Nekoliko minuta i moja rolna od jaja je spremna. Tako je, ostalo je malo sačekati i uviti to sve. Svaka mi čast. A sada dodajem kečap. I pržim belance. Da, tako je. Pogledajte šta sam napravio. Predstavljam vam suši od jaja. Sad ću ih iseći, dodati kečap, sem, nekoliko grančica ruzmarina i to je to. Moje remek delo je spremno. Svaka čast. Ali ni moje jelo neće biti loše. A ja ću spremiti za unuku kajganu sa krastavcem i paradajzom, klasični doručak. Jesmo već počeli? Moram hitno spremiti nešto. Nema mnogo vremena, tako da ću ispržiti jaje uz pomoć brenera. Da, uradit ću to u tanjiru. Pazite! Miriše lepo. Ups, izgleda da sam preterao. Hoćete skoro završiti? Gladna sam. Završili smo, Sofi. Wow, svaka vam čast. Super, jao. Izgorela jaje sigurno neće jesti. Izvini. Dobro, sad ću probati šta je baka spremila. Wow, to je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, šef je spremio za mene novu delikatesu. Suši od jaja. Nikad nisam jela tako nešto. Jo, nemam pojma da jedem štapićima.
dobro, uzet ću ih rukama. Wow! To je ekstra! Šefe, pobedili ste! Vaše jelo je najbolje! Da, ja sam najbolji bako! Ćao svima! Danas želim da spremite ukusnu tortu. Čija torta će biti bolja? Sad ću vam pokazati kako se sprema ukusna torta. Uzet ću ovaj leptil i premazati kore. Tako je, sloj po sloj. Biće jako ukusno. A sad ću napraviti malu rupicu. Treba će mi puno snage. A sad ću iscediti punjenje unutra. Da, to će biti jako ukusno. Zatvaram našu rupu. Tako je. Stisnut ću i odseći višak. Eto ovako. Pažljivo. A sad ću sve preliti čokoladom. Tako će torta biti sočna i ukusna. Pogledajte kakvu čokoladnu kuglu sam napravio. Još malo slatkiša odozgo i gotovo. Kako lepo izgleda. To će biti baš dobro, garant. A dakle, sad je red. Moje punjenje će biti ukusnije. Sipat ću što više. Moje torta će biti divna. O, kako lepo ispada. Baš mi se sviđa ova boja. Tako je. Treba dodati još malo ukrasa. Da, super. I sama bih rado pojela to. Hej, Nate, gledaj svoje posla. Skloni se od moje torte. Ovdje ću staviti listić i to je to. Moja jagoda je spremna. Lindsay, šta će ti čajnik? Ups, sad je more, tačno. Jao, kako vruće. O, hvala bako. Dakle, sad ću izvaditi svoju čokoladu. Eto je. Pogledajte kako je dobra. Uzet ću potrebni kalup i napraviti oblik slagalice. Da, a sad će mi trebati balon. Naduvat ću ga i još. Ovako je dovoljno. A sad ga treba dobro vezati. Dobro. A odozgo ću zalepiti naše slagalice. I još jednu. Šta je to? Gluposti. A gdje je moja slagalica? Nedostaje jedne. Bako, jesi vidjela? Ne, nisam. Završili smo. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Jedva čekam da probam. To je neko čudo. Počet ću od ove torte. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Oduševljena sam. Pojela bih svu tortu. Baš mi se dopalo. Dakle, a sada ova torta. Kako se razvlači, nevjerovatno. I ukus je super. Oduševljena sam. Dakle, ostala je još jedna torta. Šta je to? Pa to je balon, tačno. Treba ga probušiti. Ups. Vrti mi se u glavi. Ne razumem koju tortu da izaberem. Neka bude ova. Da, pobedio sam. Jeste čuli ko je ovdje najbolji? Ja sam. A sada želim burger. Dajte sve od sebe. Čekam vaša jela. Pa hajde da počnemo. Prvo nam treba sočno mleveno meso. Dodat ću so, biber. Tako će biti ukusnije. Gdje je moj šporet? Aha, evo ga. Sada treba ispršiti meso. Već osjećam divan miris. To je predobro. Stavljam pokopac. Vreme da i ja počnem. Ja sam najbolja u burgerima. Sigurno ću pobediti. Treba će mi blender. Umutit ću sve sastojke. Odlično. A zatim ću dodati malo brašna. I obavezno biber. Ostalo je sve to dobro promešati. Divno. A sada stavljam to u tiganj. Neka se prži. Pitam se šta je kod Lindsay? Oni već kuvaju, a mene baš mrzi da spremam nešto. Zato ću koristiti set iz meka. Samo ću sastaviti sve to.
Uzet ću malo krompira, zatim nagetse, prelijit ću sve sirnim sosom, a zatim kečapom. Dodat ću još malo slatkog punjenja, žele bombone, čokoladu, marshmallow i nutellu naravno. Da, to je to. Moj burger je spreman. Svaka mi čast. A šta je to uradila? Kakav je to burger? Dobro, ne zanima me. Sad ću pokazati kakvo treba biti punjenje. Tako će biti mnogo ukusnije. O, da, divno. A šta je kod vas, bako? Dakle, nastavit ću. Tanko ću iseći krastavac i šargarepu. Ja ću imati burger od povrća. Kakva pljeskavica. Baš lepo miriše. Vreme da sastavim burger. Eto, sigurna sam da ću imati najlepši burger. Okej, sad ću izabrati pobednika. Probat ću prvo ovaj. Wow, baš je dobar. Mnogo mi se sviđa. Svaka čast. Idemo dalje. Kakav je ovo burger? Izgleda čudno i dosadno. Kakav je ukus? Ne, to je baš ružno, ne sviđa mi se. Čekajte, šta je ovdje? Izgleda jako čudno. Ukus? Neočekivano, ali svidjelo mi se. To je pobednik. Čestitam. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A sada želim lep koktel. Spremite mi najukusniji koktel. Okej, ja to mogu. Prvo ću sipati sladoled u blender. Zatim ću dodati mlijeko i uključiti ga. Neka se sve meša. A sad ću dodati tajni sastojak. Sa njim će koktel biti lepši. Nastavit ću da mešam. O, kakva lepa boja je ispala. Umutit ću još malo. Da. A sad će mi trebati činija. Sipat ću unutra sadržaj blendera. A zatim ću preliti to u lepu čašu. Da, toliko će biti dovoljno. Koristit ću različite boje. I na kraju ću dodati šlag. O, da. Svaka mi čast. Posljednji dodir i to je to. Moj koktel je spreman. Svaka mi čast. Pa dobro, nije loše. Sad ja ću napraviti voćni koktel. Prvo ću iseći voće. Tako je, zatim stavljam sve u blender. Jabuku, pomoranđu i kiwi. Da. A sad ću preko sipati med. Sigurna sam da ću pobediti u ovoj rundi. Ostalo je dodati vodu. Sipat ću 1 čašu vode. Odlično, uključujem i mešam. Samo pogledajte kako se menja boja. A sad mi treba čaša. Pogledajte kakva lepota. Jel ti se sviđa, Nate? Izgleda zaista dobro. Kako linci? Jao, izvinite, nešto sam se zamislila. Dakle, moj koktel je spreman. Izvolite. Dakle, počet ću od ovog. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Pa, ne znam, ne razumem. Koji sad probati? Pa, neka bude ovaj. Izgleda jako lepo. Wow, i ukus je baš dobar. Za sad je to najlepši koktel. Dosadilo mi je da čekam. Poješću 1 bombonu Mentos. Ja nisam pogodila, još jednom. O ne, opet promašaj, stani! Čekajte, šta se to čuje? O ne, šta je to? Šta se dešava? Izvini. Dobro, ovaj koktel je pobedio.